Preduzeće Trudbenik je privatizovano od strane italijanske firme, koja je ovo preduzeće dovela u veoma nepovoljan položaj. Trudbenik je prestao sa radom u junu 2011. godine. Od tada traje i agonija zaposlenih. Tada 82 zaposlena 2011. u junu mesecu bilo je upućeno na plaćeno odsustvo sa izvesnim očekivanjem da će preduzeće početi sa radom već posle zimskih praznika, da će 2012. od marta meseca pokrenuti se proizvodni proces rada i da će ovo preduzeće radno uposliti zaposlene. Međutim, poslodavac je doneo odluku koja ide u pravcu da ovo preduzeće neće da radi. Preduzeće je određeno da prestaje sa radom, poslodavac ima neke sasvim drugčije namere u kojima zaposleni postaju po bilo kom osnovu iz njemu znanih razloga višak. Ovaj višak on je odredio da može da napusti ovo preduzeće pod uslovom da sve nastale troškove u prethodnim sporovima sudskim, pravosudnim i tako dalje isplate, plate pa idu, što je zaposlene posebno dodatno opterećivalo od niskih zarada i plata koje su primali, praktično ne ostaje ništa. Ova neodgovorna poslovna politika poslodavca dovela je do potpunog prestanka rada preduzeća, a zaposleni su dospeli u jako težak socijalni i materijalni položaj. Zaposleni su već 12 mjeseci u statusu neprimanja nikakvih zarada, naknada i ostalih primanja. Praktično njihova egzistencija je potpuno ugrožena do tih mera da dalje jedva preživljavaju. Celo ovo stanje je pitanje kako će moći narednu predstojeću zimu da ostanu. Angažovanjem predstavnika sindikata, sindikalne organizacije iz preduzeća, predstavnika sindikata Granskog, predstavnika sindikata Saveza samostalnih sindikata Srbije kod nadležnih organa na republičkom nivou, pokrenuti su određene aktivnosti i pokrenuti su određeni zahtjevi za rješavanje ovog pitanja, što u nekoj meri nekim svojim tokom i dinamikom ide, na što ne možemo biti posebno zadovoljni na efikasnošću i brzini kojom to sve ide. Teško je stanje, posebno kod zaposlenih koji imaju najugroženiji socijalni status. Teško je stanje kod svih zaposlenih čija je neizvesnost uopšte kako će se ova agonija privesti kraju. Radnici i predstavnici sindikata obratili su se novoj opštinskoj vlasti za pomoć. U susret su im izašli predsednik opštine, njegov zamenik, kao i predsednik Skupštine opštine UP. Oni su 4. juna u prostorijama opštine održali zajednički sastanak. Predsednik opštine Glišić složio se da prvo treba da se uradi poništenje privatizacije, a potom da se vidi dalja sudbina preduzeća. Mora se naći neki investitor koji će to da kupi. Imate slučaj Ljubljanke gde je to otišlo u stečajni postupak i sada ide krug za krugom, niko ne želi to da kupi. Da bi se pozabavio sa tim, a to eto, stoji tamo te stoji. Ja ne bih da taj slučaj se desi i sa Ciglanom. U nekim razgovorima koje smo imali prošle nedelje, mi smo jedan deo tih problema rešili. Ima ljudi koji su zainteresovani da ulože ozbiljan novac i ima ljudi koji bi želeli taj problem koji je nastao tom neodgovornom privatizacijom da reše. Dakle, ulože novac da ponovo pokušaju da ožive tu fabriku kao iz onih dana kad je ona radila punim kapacitetom. Glišić je obećao da će uraditi sve što je u nadležnosti opštine, čak i preko toga. Ja sam spreman, dakle, da kad mi Kumbarić dostavi tu dokumentaciju vezanu za sve te tužbe, prijave i šta je već išlo, da idemo bukvalno po svakoj i da pitamo dokle je stiglo, da vam sa te strane damo potpunu logistiku i pomoć da svako od tih pojedinačno pokušamo da analiziramo dokle je stiglo i ono što je najvažnije, da vidimo kako se formuliše taj zvanični zahtev za poništenje privatizacije, da li je on upućen već agenciji, dok se sa tim poslom stiglo i da i mi pritiskamo. Ako će oni da pritiskaju, pritiskat ćemo i mi. Imaju i oni silu, a imamo i mi našu silu. Naša sila će biti dobra volja i rešenost da to istaramo do kraja. Ja bi najviše volio da to može se reši danas, ali će ta bitka verovatno da potraje, nadam se neki mesec, ne duže, ali evo, sve što znam, svakog koga poznajem, svaki kontakt koji imam, upotrebit ću da ta istina izađe na vidjelo. Dobru volju za rešavanje ovog problema izrazio je i predsednik Skupštine opštine Jelić. Ako imate vaš sindikat, znači kao sindikat je udruženje građana, verovatno kao sindikat možete da konkurišete za neka opštinska sredstva da vas pomognemo
u tom pogledu za angažovanja neke advokatske kancelarije koja može to za vas da gura dalje. Znači to da probamo da vidimo da vas finansijski pomognemo za rešavanje tog problema. Drugi vid neke naše pomoći, a opštini UB je od značaja da ta firma sutra nastavi da radi i da jednostavno proizvodnja dalje teče. Pokušat ćemo da podignemo naknade za građevinsko zemljište, naknade za ekologiju. Dole je jedan veliki prostor koji pripada vašoj firmi, nije uređen, znači nije vraćen u prvobitno stanje, nije urađena rekultivacija i ostalo. Posle eksploatacije. Znači mi možemo tu da vršimo pritisak i mi tu možemo da podižemo naknade, opštinske naknade za regulisanje tih obaveza. Čak i ako bi preduzeće bilo ponovo kupljeno, nikako ne treba očekivati da će ove godine početi sa radom, a radnicima ostaje da istraju u svojoj nameri. Primenjuju se razne mere, teško je doći do stranog partnera koji je iz Italije, teško ga je obezbediti ovde, njegovi poslodavci, predstavnici funkcionišu u smislu da njega ovde predstavljaju, ali što više da bude na štetu zaposlenih koji u ovom preduzeću rade. Preduzimaju se razne druge mere koje su u funkciji da se ovo pitanje reši i zalaze se moguća razna rešenja, iako je poslodavac ovde u daleko većoj snazi u odnosu na sve zaposlene koji se ovde. Mi očekujemo u narednom periodu da će uz pomoć lokalne samouprave moći da se iznađe određena rešenja po pitanju poništenja privatizacije, po pitanju rešavanja materijalnog socijalnog položaja, po pitanju pravnog zastupanja, po pitanju uopšte rešavanja i neke regulative funkcionisanja rada ovog preduzeća. Tim pre, ovo što smo danas imali sastanak sa predstavnicima lokalne samouprave ima funkciju i cilj da dođe do ostvarenja ovih postavljenih zahteva na kojima ćemo u narednom periodu da angažovano radimo. Novi sastanak predstavnika opštinske vlasti, radnika i sindikata trudbenika dogovoren je za desetak dana.